Мене е задоволство пред Удружение историчара Пирота да учествувам у презентација една од активности во оквиру великот проект кој град Пирот реализува током ове години, а тоа е проектот Пирот од турските сабе до модерног града, кој у свом составу има обележавање два значајни јубилеја, еден е 140 година независности Србије, припајање Пирота Србији, а други е у фокусу ових дана, то е један век од завршетка Великог рата, односно Првог светског рата. Из тог аспекта ја заиста могу да будем презадовољен што е град Пирот препознао значај ових јубилеја. Сви смо сведоци да је септембар месец, његова друга половина на нивоу државе протекла у једном врло стидљивом поминјању, да не кажем анемичном обележавању великог јубилеја, а то је један век од пробоја Солунског фронта, готово да ни једна манифестација на нивоу државе није у том смислу организована. И град Пирот је самим тим један од ретких градова или општина на нивоу Србије који се укључува у обележавање овако важних јубилеја. Нарочит фокус ове изложбе који ће граѓанство имати прилике од сутра да погледа у наредних пар дана јесте нешто што је феномен наше модерне историје, то је српско-француско пријатејство које свој врхунац достиже управо у ратним дешавањима током Првог светског рата, нарочито у последњој његовој етапи које почиње пробојем Солунског фронта 15. септембра 1918. и кулминацију доживљава ослобађање тадашњих покорених крајева Србије. Ето, пре стотинак година, у ствари, је дошло до првог директног сусрета Срба и Француза у ратним условима, у крајње незахвалним, незавидним околностима, и ту је та интеракција толико чврсто успостављена да је то српско-француско пријатејство касније добило и много шире, много дублје димензије. Сви смо сведоци да је данас то прожето и на нивоу привреде и на нивоу других области где се та сарадња остваруе, а све је негде почело управо захвалјујући тој сарадњи српског и француског војника током операција у Првом светском рату. Оно што је можда интересантно рећи јесте да је 13. октобар од великог значаја у модерној историји Пирота, то је дан каде је Пирот ослобођен од бугарске окупације, када су у град ушле најпре француске јединице, чувени одред Сенегалаца, каде су пирочанци били у могућности да, вероватно, први пут виде људе друге боје коже, којима је приредњен фантастичан дочек овде преко пута у тадашњем хотелу Национал, и где је та, ајде кажемо, еуфорија пирочанца била пре свега усмерена на француске војнике, који су овде дочекани на највише могућем нивоу као слободиоци, надамо се њима и делови тадашње српске прве армије који су такође умарширали у град. Тако да је то однемерјиво значаја за очување културе сећања, однемерјиво значаја за далје напређење српско-француских односа и на нивоу града, а рекло би се и на нивоу државе. Тако да топло препоручујем ову изложбу, топло препоручујем ове проекције документарних играних филмова у сали гимназије и уједно корисну прилику да најавим и наредна дешавања, а то је научни скуп који ће бити одржан 12. октобра у Пироту под истим називом Пирот од турске касабе до модерног града са близу 20 еминентних историчара са водећих српских университета.